Možete li povezati web shop, jedan klik, darove i poštu? Možete, jer je to za vašu ugodnu kupnju povezano u web shopu Hrvatske pošte, Žutom kliku. Žuti klik je od sada vaša omiljena web trgovina na kojoj možete brzo, jednostavno i povoljno kupovati online za blagdane, rođendane, godišnjice i za svaku priliku. Između vas i sigurne kupnje samo je jedan klik. Kupnja je od početka uzbudljiva i jednostavna, kao i sam doživljaj darivanja vaših najmilijih. Sigurni smo da ćete u bogatoj ponudi pronaći ono što želite, na radost vaših najmilijih. Birate proizvode, ali i način plaćanja. Izaberite onaj koji vam najviše odgovara. Gotovinski pouzećem, karticama jednokratno ili obročno do 12 rata, PayPalom ili predračunski, a dostava na kućnu adresu je besplatna. Žuti klik. Klikni s poštom. Hrvatska pošta. Građanima na usluzi.